Dragi naši, dobro došli u naš novi video. Evo ovako, ako čujete moj drugačiji glas, ja sam izgleda promuko. Otko ime, ovdje smo upali u neki dućanu klimu gdje je klima na malom temperaturi na kojoj ne bi trebala biti prema vanjskoj. I to je sad tako da više puta bilo. Kad ga je uvacilo na vlasi, neće ga strmaju. Da. E, ali vidite kako ide. Znači, prvi odmijen nekih 10 sati, tako nešto. E, malo je noća svima... Fibru, što bi rekli. Moja lajku, što bi rekli, da. Fibru je imao što. Imao je 39,7. Sa 3. Sa 3, sad idemo kod doktorica. Kukos, sam omjerila. Bio je 38 sa... 1 i sad sam umjerila, bilo je 36, nije imao temperaturu uglavnom, sad mu se temperatura smirila. A sad ćemo vidjeti čemu je razlog, možda je, kažem, jedno večer kod nas spao, onako, ne promicajući, ali možemo. Dosta je hiperaktivan, dosta je znatiželjan i to je tako, to se vidite. To se tako stalo. Da. Pa ćemo vidjeti šta će. A meni nešto kao da slakom, nešto mi je u redu, ali vidjet ćemo, možda je i baterije na slakom, nešto možda bile razne. Pa sam ovo, kaj sam sad na tu, da ću 6 sati. A tu, to je što? Bude popodneva. A to će ti do jednog 3. Če će biti kraj? Da. Eto da. Šta druga reći? Da što sam gledao kao hod tako češće dana već ući, ali ne može baš biti jer i hodam i normalno funkcioniram više manje, ajmo reći. I što je skupa, kaj se sve posljednji dana utrpala u sebe, to bi onaj tlak koji je mrtvaca probudila iz mrtvih. A da. Je isto. Pila sam i luka, i pila sam kavu, i jela sam voćnu salatu od paradajza, paprike i ovoga krastavaca. I svašta nešto, a da se baš tlak ne povećava, to je malo čudno. A da. I pila vode i svašta nešto. Sada je problem kod mene što ja odjedan put ne mogu više od čaše ili šalice vode popiti. Pa zato piješ malo po malo. Znaš. Znam. Ja piješ malo po malo i to piješ sve to piješ. Eto ljudi, imate, kaže, treba planirati dane kuće, sad gdje tu, nema. Planiraju se oni sami. Ako ćemo s vami biti se uredi, pogledno je pa, neće biti problem. Dobrani, pa nazvat ćemo prvaki. Da. I rećemo čemu se radi i da promijeni do da novi termin. Da. Gotovo. A čuj. Znači, ne mislim da će reći, pratite ga još ovaj cijeli dan danas. Ako ne bude imao temperature, može se normalno biti. O, može se. Možete mi svačiti.
Znate, on temperaturi ima 2 dana, to bi već bilo problematično, a sad imao je samo tih koliko, od 4 ujutro do 5, 6, 7, 8, 9, 6 sati. Nakon 6 sati mu se smirila, spustila temperatura. Ma mi bi trebalo prodati tu, taj tvoj stan i otišnje i dalje, pa da je pogledaj pod Valerije, pa to je lijepo, sjedneš u onu sjednicu i uživaš, piješ kao mu to kiće što bi ovaj rekli, i super. A ovo u gradu. Da, ali si praktički usredničan. Ma znam. Znam. Ali uvijek možeš naći tako neko zemljište i pori. I nađeš ti neku parcelu i nešto i teraš. A ovo... Nemaš ko... ni blizu ni doma zdravlja ni ništa. Na dobro vidite, ne moraš sad ići u ljeve Štefanije. Pa dobro, ne, samo kažem. Ali imaš i zaprašić i negdje. U drugom selu nešto šta bi se... Vale, valjalo kupiti ili izgraditi, a ovo je čista betonac. Ovako je vrući još kad se beton zagrije, pa to ima da čistiš. Lepa. Kažem, nisam ni ove manje što boli, što se tiče klime prva boli. A nije smo. Da je to prvišće li nekim, da boli glava. A ne znam zašto, šta im sad to znači. A svugdje se kaže, klima ne bi smjela više od 2, ili 3, možda 4, najviše 5, tako je. Stupnjima razlike između vanjskog klima. A ne, malo nije više ono bitno. Ne znam. Ne znam šta bi. Nije to taj koji je ugrađivo namjestio na taj... Na... Uj, gotovo, ne mogu biti ništa. Pa će im upala onda odna cijele klime, sve klime upale. Da, ali onda ne zoveš da to smanji. A ne da uđeš u shopping centru to ulet. Ne u kao pa onda to ulet. A to ti sve u srcu strada, znaš što. Da. Malo što malo. Ja. To ti se zove temperaturni šokovi. Da. Ne smiješ nikome ništa, reći ništa jer to je odmah dramaturgija, nešto. Ali jasno, u dijelu gdje su, opet kažem, gdje su frižderi, gdje su pre ovi, gdje je meso, gdje su mlijeko i mliječne prerađevine, to je druga stvar, ajde nek bude hladno. Ali onda samo u tom dijelu dućana. Nekako naprave razliku. Ne mreš ti klimu nadoknadi da kupcima bude i da je samo vlažna zraka tamo negdje instalirana ili nešto. A ne ti to vidiš koja su ledara biće. Neće se zajeti, sam voljem, nego piti. Da. Da, malo sam neće baš previše vrti kućine piti. Ne znam zašto, jedino sad naučio se na mlijeko ovo obično, naše koje mi pijemo, i pije to mlijeko. Ali dobro, to je dobro. Ali neće vodu piti, to me brine. Dva, tri kuka je voda popije i ne popije više. A ne, no, onda ćemo napraviti sok pa će pit sok.
mislim da mam najboljše sile po naranđe. Da šta se razlijeđuje pre sada. A metneš manju koncentraciju. Manju koncentraciju metneš i gotovo. I to ti je to. Umirje se vanje, pohlade. Okej. Da. Tako loše, da ne tebe ne opisati. Ti buš popodnik svoj doktor, nije ona dobro te sluša, nije ti da nešto da... Ne, ne, osjećam se da nemam energiju. Pa to ti je od toga što te glava, što ti te sinje to uvodi. No, kad ja legnu sveći, što je ta glava, prestane on, kad ti... Pazite se na grlo, ne proširi i na, na pluća, pa može biti opasno. Mislim, ne idete plaši, ne idete kažem što... Pa znam se, sve, sve. Urat, brodu, pre tebe i prave, tu se ne prelazi. Tako, to da. Vrema. Ne znam, ova cijela godina je, ono, ne znam, sva nikakva. Dobro su rekli, ali taj ZND je uništen, gotovo. Taj radinski motač je uništen. Cijela zemlja stoji. Da. Od Sunčevim zrakama i svim. Da. I to ti je to. Ove vulkani koji su bili stoljećima, tisućljećima. Da. Uspavali, sad su se opet probudili. Da. To je on. I onda ti neko nešto priča. Toliko smo tu zemlju dali uništiti mjesto da smo sadili zelenilo, prirodne resurse obnavljali. Zar ove nove kuće moraju biti od do? Ne moraju. Ne moraju biti, odmah.
tamo i nigde se ne distrušiš. A, ja ću jednu probiti. A, dobro, ne. Ne, već ne probam, to je jednu probiti. Ljudi, stvarno nije dobro, bez ljudi. Snimamo tramvaja do ambulante, stvarno je standard. Vidimo tramvaj i stvarno nije najbolje, tako da... Kako je, kako je? Ovo velikog ne hlada. Eto ljudi, tu završavamo prvi dio. I to je to. Tako je, to je to. Da. Eto ljudi, silajte stramba, jedni stranici. Nemoj reći prije, nego što pređeš cestu. Onda kad pređeš cestu, kažeš hvala. To je tako kraće. Trebaš čičke da popraviti. No da. Čičke moram da popraviti. Jega.
to je tak. Ma. Šta? Šta je bilo? Podrigo je. A čega? Ne znam. Da, i za paprikem. Da. I to kao najbitnije domaće. Samo moramo se izgledati da ne pokušam da pravim. A mogli bih, a ne znam da je to za salatu, nemam tako takav ribeš da ga naribam na salatu. Ne znam, mislim da smo ga odjeti staroj i tikvice i to neko neko s tim. Gledam će propast. Dobro, što se tiče tikvice, mogu i ja spojat. Ali ne znam kako da što da napravim sa ovim. Kupi si ne. A ne znam, treba kupiti ribež i ima nož ga nasjeći. Gdje ti ljube? Tu sam, tu sam. Jedan prazan kadar, kako? Prazan kadar. Da, ne. Ne, ne, ne. Da, ne, ne, ne. Zato sam ti rekao da je stvarno. To ne bi ne. Ma znam, ali pitanje da bi meni. Ja bi je rekao, pa ne se oni rekao. A nisam ni ja, nisam ni ja ono kompleta, samo tipka šiđi. Pa znam, pa nisam ništa rekao. Nisam tako pridržat tih protokola, a da se kaj desi, onda bi bio svako. Zdravlja ljudi kao okolinu, tako da tu završavamo i drugi dio. I to je to, vidimo se na nas. Evo ljudi, da idem kod bake malo odmorit. Kod mame svoje? Da, kod moje mame. Idemo svi zapravo, svi skupa. Da, idemo svi skupa odmorit, jer ne idemo se malo. Na rebre. Četiri na rebre, jer smo nesumljene urinarna infekcija možda u pitanju. A onda će mi biti ono sve lakše i tako. A oni kako će se mali potišati, mali ne zna. Kad, na koji način nije to djete tri godine da kaže. A ne znam, ne znam. Da se nam je voli da se potiški. A nešto uvijek tu pelenu, kad ga potručite, draži kove i omotati venu gore. To ti je to. Šta? Kako kaj bi bio tako? Ja sad ću bi to bilo kova dola. Ispod nas. A dobro? Dobro. Kak je lijepo kad nema, kad ne čujem psa, da laje. Niko je iza njoj zaprijetio. A niko je? Znači te pesa umiriti, ćemo ga dati na
Milan Milić nam će dati pesa na usvajanje u Dubrovnici. Jednako opet nije otišao da piša tome gledanje, znaš da je na cici da rekla da radi u policiji, da će je prijaviti. Da. Pogledajte, pitala je on da bi svoj radio 0-24. Ovi su jučer bili do nas dobri. Koji? Do 10 sati imali druženje, u 10 se svirali da razišli i gotovo. Su se do nas. Da. To ti tako i je najbolje. I to je najbolje i gotovo. I tera i žeš. Ali to ću im kak sam udrenić i nisi pobunio. A mene je zao u 8:05. To je pitanje. Ne, njima se ne oprostojati. Ne može. Jel bi dobio ona trojka kad bi se skupila? Pa krenuli na njega da vidiš. A majke ti. Svi su oni, znaš, bili za moja prezina jedna. Svi. Ljubomorni su oni. Mudrenići? Da. Mama. Neću nikad zaboraviti Jurin komentar na njih kad je došao susjed. Poslije toga kad je on odlazio, kaže on, pa ljubomorni su oni. Neću ti ja s takvim ljudima uopće imati ovoga. Ma. Oni su ljubomorni što je tebi sad neko došao, što oni nisu u glavnim ulogama i sad ovoga. A da. Eto, ljudi, otvaramo naš video i idemo na Rebda iza 4. Evo, dragi naši, još mi je, mislim, malo mi je bolje, tada se odmarao hladu. I to sve. Čekaj, da se sve. Evo, pozdravili smo susjeda iz kvarta. Idemo prema mom domu zdravlju, zapravo Ivaninom i mojom domu. Ivanovom i mom. A ko zna, možda i supruga završi unutra, to ne znamo. A je, jedna doktorica je. Imamo zajedničku zubaricu. Imamo. A dakle ne bi bilo u kompletu. Pa dobro, da, sad malo mi sad... Kad kupuješ haljinu za svadbu, onda moraš kupovat sve u kompletu. Što ne znaš, možda ga je zasjetio. Da. I tako, da. Eto, mi idemo sad pomalo. Nadam se da nema kad moje doktorice gužve i da nije na godišnjem. Okay. Ako je, neko će te drugi primiti, ovo moraš pregledati, jer ovo nije za igru, ovo je baš otišlo gadno na grlo, to se osjeti. Tako da. I ta tvoja glava bolja nije. Ali temperaturu nisi imao, to je dobro. Da, to je dobro. I to je plus jedan veliki. Eto ljudi, mi snimamo. I po... Sve i zašto. Da, opasno po naš život. Tako da... Ono, ne pokušavajte ovo kod kuće. Tako je. Ne pokušavajte ovo. Tako da, eto. Sad idemo tu. Popešću se i onda... ću mami reći da Ivana... pusti negdje dole da... odmah krenemo za Rebro da... što prije stignemo, a onda kad ja dođem našoj kući pjevajući, kratki odmor i dobro, onda će se hladiti. A kad smo rekli oko 4? Oko 4, pa dobro, da. Znaš. Onda, a kad bi išla na Rebro? Pa ne, pa...
Rekli smo oko 4, ali kažem sad ne znam. Hoće se da 4 ovo sunce, da se baš sunce znam, ne znam, ako dođem na zatvorena vrata, onda kaj. A da. Znaš. I to što kažeš. Vala je ona kontaktirala njih. I tako. Eto, mi smo tu pred mojim domom zdravlja. Evo ću malo dat gasa. I vidimo se u idućem dijelu. Eto, ljudeki, nas dvoje, valjda imamo koronu, ja i Mališa. To je, ha, da. To sad. A dobro, za Mališa ne znam, ali za tebi je rekla doktorica 100% šta je. Da je, ali ti imaš sreće što se prošle godine cijepio. Dok je bio ono, pretprošle, prije koliko smo se uopće cijepili. I to valjda još imunitet drži. I ti imaš sreće što nisi jako pokupio. Tako je. Tako. Sad vitaminom C, paracetamol, trebamo... To će reći stari da mi kupi. Pa će malo više ostati sa mnom doma, a ti ćeš od Juri. Da ga ne vučimo po ovoj vrućini. No dobro smo, mislim dobro, mislim dobro je koliko je... Da. A možda malo nije možda ništa, samo ta temperatura, njemu se to skinulo. I ta, ali mene malo za sad brine to crveno grlo. Ako nije, ako je to od vrištanja, dobro je. Da. Ali, nadraženo. Ali ako nije... Da. Onda istina. Onda to ne šljivi na dobro. Da. Istina. A ništa, onda ću vas morati odvojiti u jednu kao... Ma ne, trebaš. Njega ću u kinderbet staviti, gotovo. Onda morat će u kinderbet to biti, ne možeš ako ima... Ako imaš. Ma ne, čudno da te nije slala na testiranje da potvrde. Pa možda njih nemam. Jer to se meni dešavalo. I prije korone nisam imao. A ne znam kud je Valerija hodila sa koronom, ako zna kud je išla vodit hranu. Pa mislim da ona rekla da ona nije. Ma, pustiti to. A dobro, nije žena znala da će tako obećava da će dovesti. Pa znam, ali onda je trebala ostaviti nogredu. Sve iskrcati i gotovo. Pa dobro, da. Mi ona nije ulazila. A dobro, baš se držala ono 2 metra razma. Ma je, da. A lako ti je dobiti od nekog ovako. Možda se dobio od nekog ili u tramvaju ili u dućanu. Zato ja i mrzim tramvaj. To ti je dosta da samo neko kihne ili zakašlje. A ko zna da tamo... Išto sam 2 vikenda zaredam na bazene. Ko zna da ti neko tamo nije. Aj to i ovo na Goljaku. Ko zna tamo roditelji di jahara. Eto ljudeki, mi zatvaramo video, otvarat ćemo ga na putu za Rebro. Tako je. Pozdrav. Eto dragi naši, mi završavamo današnji dan. Da su mali šmi. Sa hitnom. Sa hitnom, tako. Baka je dala za sad. Lupuce ti i ovaj... Da, za mene. I vitamin C. A sutra ćete vidjeti video, ne ide se na Goljak, to smo otkadali. Ali idemo, sutra ja idem raditi krv, pa eto. I tako, a sad je na repertoaru Mališa. I to je to. Eto, idem na vagaru. Mogu vam reći da se pomalo oporavljam. Ono. Dobro. A da treba imati maramica. A ne, ništa. I stihnut ovako. A, znam, da. Ma ne, ne, koronu, da. Ja da imam koronu, ja tu kod prilja oko palaciju. Ma ne, nego općenito kažem, to je ispravno.
da ovak, dok kišeš da ne kihneš se u ruku ili tako, nego ovak. Da. I tako, ljude, ki, nadam se da ste vi neki na moru, da niste u Zagrebu, jer tu je pakleno, baš je pakleno, gore nam sve po petama, tako da, da. Malo se malo je stavo kroz bakir. Da, i ja sam isto, i tako. Jedina, ja, nisi vam da bacio bodu, više. Pa ne znam. Nije kod njega, stoji kod njega, dobro. Ivana, ajde malo, znam da ti je neugodno i vruće u toj sjedali s tim kolicima, ali još ti je gore ako te nosim. Da se od mog... Cijelo se grije. Da. A ti imaš još temperaturu, bolje ti je sjedit u kolicima. Da. I eto. Dola. Sad nemaš temperaturu, sad momentalno malo dolazim se. Dolazim vam polagano s pripremom za svatku. Da. Tako, dobro. Da. Daj, Jurno, da. Da, i ti ćeš biti na svadbi tate i mame. Da. I ti ćeš biti na svadbi, tato i mama. Da. Da, da. Da, da, sviđu, da. Jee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 
Tu na mjestu da ne ide tako hladno, da ne ide na mjestu da tako ruče, da ono... Ne znam. Sad je mi dobro došlo. Bazen, hladna voda i... Da. I natapi se. To ti je to. I to je to, nema tu. Ne, ne, moj niski tlak i dalje vjerno prati. A čuj, pa vrijeme je tako. A čuj, ako si trudna, bila bi mi drago. Da, ali takav tlak duže od 2-3 sata možemo skočiti, nije to dobro. Da. Ićiš da krisi sutra, vijek kad radi ujutra i onda poslije gdje možemo opisati da jedan da. Jedi, pa mi... Ne, najprije ti sutra ujutru ideš. Da, pa to ti dobro. Na vađenje prvi, onda pa za vađenje prvi možemo otići, vidjet ćemo. Da. Na prvice mi ujutru radi. Dobro, Ivane, dobro, mi, ajde, smiri se. Da, da. Znam da bi ti nosio, ali Ivane, ajde, smiri se. Temperaturu si ima, možda još ovo uvijek imaš. Da, još uvijek. Ne možeš ovo, ne možemo te nositi da se griješ, zagrijavamo te. Ne znam šta, ne bi nosio slučajno gore. A? Ne bi nosio slučajno gore. Vidjet ćemo, nemoj prerano govoriti. A joj, ali će mi biti teško. A čuj. Ali će mi biti teško. A gledaj. Nisam ja kriv što sam ja emotivno vezan za njega. Pa znam, ne, evo, kažem, nemoj ništa prerano govoriti. Može biti to što ne zna biti ništa. Da. Hey.
Dobro je, Ivane, dobro je. Ajde, uzmi si vode i pijak se želje. Između nogu mu je voda i gotovo. A dobro, pio sam šta kad doktor pita koliko je pio na dana litre, da će biti malo, malo vedno pa. Zavisi koliko beba od godinu dana može popiti. To je pitanje zbog života, zbog ljubila i sve. Mislim da bi minimalno trebao ovu bočicu. A da. Ona je 300 ml, znači oko, to je 600, oko 1500 ml možda vode popiti. Oko, no, nešto manje od toga. Da li ide kif? Idemo polako, blizimo se rebu, mada čašće ne bude. To mi je ovo da tu zgradu nisu mogli stumbat, da imamo prohod. Ajde se možda, daj. Eto ljudi, idemo prema gore, prema rebru. Da. A kaj si tu? Ti je vruć. Sad barem srce dini. Ma ne, nek mene kažem da ti. A jove, je vruć, ali... jove ljekarne isto radi na tom principu. Baš sam, ja sam ti baš pohvalit kad si pričala moje sada. Eto, šapim srce. A gdje su ljekarne? Gdje su ljekarne? A dobro, ljekarne... Neke imaju baš ono lijepo da, da im radi klima, da. Ne da... Da, ne da zahva, ono, da te smrzne da buđeš. Da. Da, ono, ono. Što ja mogu kad sam ja emotivno vedan za svog sina? Pa nisam ništa rekla, samo kaže da... Želim mu sve najbolje da ne prolazi ono što sam ja prolazio. Eto. Bome, tvoja mama skupa s tobom. Što? Kaže, na bome, tvoja mama skupa s tobom. Dok si bio mali. Da. Ti si pola života prodaje po bolnicama. Da. Joj, sad kad se mi piše nešto mi tuš kakra. Ono osoba. A, i šta treba, ja sam spreman osoba. A, če, ha, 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 zna, znam, ali vidim. Ja ću ostati svima gore. Da, ali ako vidi po tvom ovom promuklosti i ovome... Ma dobro, pa kaj sad? Nije to toliko, to je možda i alergija. A dobro. Dobro. Sorry, na
hitno i dobro ogradili. Uputnice moraš svaki put, ako imate, ako nemaš uputnicu, onda po 10-12 sati čekaš na red. To je tako, to je istina. To je tako. Pa ni hitno ti neće ni za malo doći. Da ti se radi o životu djeteta ne bi došlo. I onda kaže imamo hitno. Ne, imamo... Ne. Za određene samo. Da. Oni voze pijance, oni voze ove. Šta imaš voze pijance? Kak je ušao alkohol, tako nek se i vadi. A ga imaš voziti. A ga imaš. Ne, protiv njega ništa. Svatko ima na stručni promoć prave, ali kad se zovem i kad vapim ti za pomoći, onda baš ne, baš ne znam uvijek. Ne. To je tako bezobrazno. A iz drugih mjesta kad bi ti pomogli, kad ne iđe hitno, da, recimo... onda bi dobili i ja kaznu i oni. Znači, i ja i oni bi dobili kaznu. Ne vidiš, što je posao? Čovjek ti hoće, recimo, ne iđe ova... I vidi da si ti loš ili mali ili ja, i čovjek ti hoće pa pomoć. Pa kako je? A ne smije jer je takav zakon, tak zakon napravi. Jednostavno ti ne smije pomoć. Pa to je isto kao onaj što je na Markovom trgu, onom policajca, ono srećeno, pomogao. On je bio sanitet, on je iskrapio. I dobio je kaznu zato jer se slučajno samo našo nije bila hitna da ga prebaci u Vinogradsku. E takvom čovjeku treba da imam spomen ploču. Ne. Blesavi su zakon napravili. Evo sad tu se recimo hitna nađe i recimo i vide da je mali nemiran i priđe doktorica iz hitne i pogleda ga, samo ovak rukopisno. On recimo na njega kaže, pa dijete vam gori, ajde sjednite u auto, ja ću vas. I sad zbog takvog blesavog zakona mi ćemo vas odvesti do bolnice i vidimo da je dijete... I dođeš tamo. Aha, Zagrepčan je u trijom sanitetu. Duh! Ima kazna, nama kazna. Ja ne znam. Hitna koja bih htjela pomoć, ne može pomoć. A Zagrebačka hitna, ćeš i naći. Ne. Ja znam da je njima zeznuto, da oni imaju po ovim vrućim danima, po vrućim danima da imaju gomilu i gomilu intervencije, ja kužim. Ali kad te zovem, ja te ne zovem zato jer želim čut doktora ili doktoricu, nego iz potrebe. Da mi pomogu. Ivane, smiri se. Evo Ivane, sad ti izmu na redu. Kužiš. Ivane, malo se smiri, vruće, ne možemo te nositi, a temperaturu imaš, ne možemo te. A nismo mi krivi što ne možemo, nemamo auta, nemamo ničega da te vodi. Vozimo, odvezimo autom, to bi... Samo bi morao ulaziti u garažu. Znam. To je... Evo, Ivane... Ne znam, ja kažem da... Ja ne znam u kojem mi svijetu živimo. Kažem ti, šta je isto tako ovak slakoveni, isto bilo tamo na Sveticama. Mislim da je baš ili Bjelovarska ili Krapinska hitna izlaz. Izašla je doktorica, mislim, i tehničar, ili samo doktorica, ništa. Jer je vidno da tamo sjedim i jedva se drži. Da, i ne, nije to smjera. I pita, ja, pita šta je, ja kažem, kaže, nažalost ne možemo vam... Ivane, mogu vam samo vode da... Da vidimo. Šta je s njim? Ivane, šta je bilo? Evo, hoćeš pit? Neće, hoće se nositi. Ivane, ne možemo... Temperaturu opet ima. Ivane, evo sad ti... Ivane, tu te, nažalost, ne mogu pomoći nikako. Drugače je nego ovako. Ajde, malo izdrži još. Sad ćemo doći do bolnice. Da. I to ti ono. Ide večer, raste temperatura. Da. Ništa, ovaj put ćemo se bolje pripremiti. Kad s vodom i kad odmah. Da, ne
neće napraviti. Doće sa kriterijom. Ne, nešto treba slabor, dobro, ne smijete pati. Pa ima, imam trljačicu. Namočim je vodom i... Dobro, dobro. I tako ga mažem, ne mogu ga... Pa dobro, da. Ne sam... Dobro, sve ti. Gdje je to kontrola? Nije dosta star da se može od tu staviti, a opet ne možeš ga... Ma i ovo vrijeme, ja mislim. Ma i ta tvoja kuća, pa to je unutra vruć. Pa gledaš Valerijinu kuću i to. Ono. Dobro je, Ivane, smiri se. Evo, Ivane, stižemo. Mogli ranije voditi kad je bilo gore, ponovno sunce da smo išli. Dobro, stići ćemo. Evo stižemo i mani. Da. Nije, tu je malo sjasno. Nema mi neko nešto kriče. Ovako kuću da idemo sa termoizolacijom i sa svim. Evo ovako. Ovo sad vedem normalno. Sa termoizolacijom, ne moraš klimim, ne moraš ništa. A ne, hitno bi trebala pozdrav dođena. Dobro je. Koji ona je ona veća kad je rekao. Kaže, uzmite taksi i odite. Ja tebe zovem da mi pomogneš. Majko, Isusova. Evo sam ga pitati. Oprostite, jer vi tako svakome razgovarate. Šta ste vi? Šta ste vi? Hitna ili šta? Šta je lijepo? Nevjerojatno, pa si ljudi nešto, neki Bog dozvoljava. Evo ljubavi, stižemo. Evo stižemo sad, Ivane. Malo se još to. Ivane, ne možemo te nikako drugačije nego tako. Ajde se smiri. Ajme, sad ne znam iz čega je očemo. Očemo li mu iz prsta vaditi za krvnu sliku ili iz ovog. Ja mislim za krvnu sliku vadi iz ovog. Vena. Boga, molim te pomozi. Aha, evo, evo, evo. Jer je meni tu klizava. Znam. Evo, evo, jesam. Ivane, smiri se, dobro je. Evo stižemo, ne možemo evo, brže Ivane, nego što možemo. Tata će uletiti hitno, ajde. Nije i sad uletiti ili izletiti, nego sve će nositi. A pokušavamo na kraju da mu bude čim manje vruće. Onda mi neko priča, mi imamo hitno. Mi imamo, ne znam. Koga mi imamo? To se nekad znala, pa... A, nemam komentara, najbolje ništa komentira više. Jedino, ako oni stvarno ne voze djecu, nemaju, ne može djete ležati. E, da. Ne može djete sjediti. Ali opet... Roditelj ide. Da. Pratnje ulazi u kombi. Djete sjedi na krivi voditelj. Da. Ako je potpuno malo, onda ide košara ona s njime. Ona nikad nije bio još. Ne znam. Ne znam. Ili jaje. Da. Eto ljudi. Mi smo još malo pa naredni. Jeste. Sam teto, ne? Teto još i potrekom. Malo makar. No da. Ti kažeš išla bi busom. Pa otići tamo pa nek čeka. Nek ovaj mi. Pa opet dođeš na isto. Tako da. Uđi zbog tvoje slabosti sam mislila da te malo. Ma, ljubavi, kad mi je svim
u pitanju. Dobro. Uvijek. Sad najprije moramo na upisni šalter, onda na šalter trijaže. Onda kad nas unutra pozove. Da, sino uvijek moram snagu naći. Znači, ljudi, mi se javljamo tu. Da. Da se ne gledate bolnice stvari, pa se vidimo idući video. Spremni tam. A vama sretno. Sretno. Ženja. Eto ga sine, ide doma. Znaš sine, bilo mi je jako teško. Ako nam je suđeno danas, jer tebe je mene u kompletu svele na odjel. Ja sam bio spreman, tako da makar tri put mi je lakše kad ti među nama doma i kad ti nas zajebavaš i sve drugo. Ti si djete ljubavi i tako se moramo ponositi prema tebi. Ne biti strogi, dobro, nekad i moramo, ali eto. Ali bi roza da bi tako kandrknula. Da. A što onda od nas? Mislim da se viroza na virozu nakalemila. To sam ja mislila da je viroza, ali nisam ništa htjela govoriti dok ga ne pregledaju. Nisam bila sigurna, ali pretpostavila sam čim je po temperaturi da mora biti viroza. Ma da, ali 39 odmah. Pa vidiš ono i ne znam kako, rome ili šta, kad su li bile unutra. Isto, 39 odmah. To je za nas. Moramo dobro pogledati da nije nešto što se na receptu zime. Ako je nešto lijekova... Ne, mama to ne kusne. Pa ne može mama ako moraš doktorici da pošalje recept. Ovo ti se, ja mislim, sve kupuje. Da, mislim da sam vidjela, da sam uspjela pročitati paracetamol, odnosno onaj čepići. Has mi je poslao čitak, imam u planu poslao ova dva nalaza. Doktorici ne kušne. A dobro su mi ove sestre. A to su sad te boleštine koje čekaju na rešanje i to je to. Ti nema već drugo. Eto ljudi, ne znam da li ste vidjeli onaj video, one isuće gdje sam rekao da bi možda baka išla ili nešto, ali ipak ja bi da sam. Dobro. Znači što ti imat će da ću ja da. Znam ja. Ja bi ipak da... Pa dosta je popio, pa popio cijelu bocu. Da. Ja bi za sina dao sve. Ništa. Ja bi za sina dao sve
I teško bi mi bilo da ono se ne gore. Do kraja mi je Jana. Jana vitamin da napravila ono što je trebalo napraviti. Ivane, ajde smiri se malo. Ajde sve kad dađemo Ivane doma, onda ćemo te nositi. Tata mora nešto ići pojest. Tata je nešto pojest jer nije ništa. I on je već, ali on je već isto mjeca. Daću mu mlijeka. Kaj? Pa ne znam. Čekaj. A prešlo je 8 garan. A nije. 7.06. A dobro, onda još ti idem do gore otić. Nek se vratim. Moram bar jedno mlijeko uzeti. Znaš da ovo sam sama pijem mlijeko, ne bomo imali. Da, normalno, da. Neko uzmi. I ako ima kada kruh, kruh, kruh. Dobro je, Ivane, smiri se, ajde. Da, da. Koji vičeš? Joj, nadravi. I sad mi kažemo, djete čim ode u vrtić dobije gripu ili dobije nešto. Da, evo ti. Evo ti frišku figu. On niti u vrtiću, niti u jasnicama nije bio. A s nama je već uvijek. A s nama je da šetni sada da. Da. Ma i ti bazeni su, koliko su dobri u jednu rupu. Toliko su i ono, da ne kažem i kamere, šta. Ljudi, zatvaramo ovaj video, sve je super prošlo i to je to. Ajde, vidimo se.